Sanja, ja ko neka baba u pozorištu, žena ove babe, ona, na galeriji. Ono što govori, uopšte da gledaju predstavu nego druge, znaš ono. Da. Ko je što ovo? Koncentracija. Ja ne mogu. Ajde bre, ženo. Sad će. Da li da vidim, evo sad će. Crveno, jedno, dva, tri. Sad. Ovaj jedan je pošao. Ovaj jedan je pošao, njega preći od pozadi. Nikola je prvi, drugi. Drugi. Čekaj. Nikola je izašao, gotovo. Au. U travi. Vraća se, ali ne vidim. Ja sam mu rekao da sačeka, da nema žurbe, da nema juljeve. Da nema juljeve nikakve, nego da... Prvi je taj deo najgore. Evo i ovo otiče. Znači onda juri ovo. Znači onda juri ovo da stigne, da. Pa dobro, ma neko vozi, pa dobro, dešava se, šta sad nije tragedija. Masa njih, nešto toga mi je pošlo. Rešuje svoj. Zapravo dobro vozi, samo što imao. Taj pet imao. Ima 14 ugova. Evo ti suši žele. Hoće opet on njega, on njih da juri ovo. Zapravo ima jako dobre krugove ima. A? Na pa mi opet pristiga ovaj. Da bi tu se oni, znaš, ono... Koliko vam brže na krivinama izlazi od njega? Za drugo izletanje nije kriv. Pa da, ali toga je... Epa, jedi ga, zakačio ga. Nije teo da ga pusti. Da.
Evo, sad ga prešao. Ima dosta do kraja. Samo da se sad opet ne skurči. A ima ih puno na malom prostoru. Treba da čekam grešku nekog od njih. To ti je neiskustvo. Evo ga. Zapravo, on bi ovdje bio možda drugi, treći dođe da je. Na prvom izletanju je bio i drugi. A vidi, ovo sad će opet da pređe, vidi ga. Vidi ga napad, ovoga ne pođe. Gledaj jebote pravi. Ovo je strašno dobro radio, je prvo prošao. Prošao ga je, čoveče. Jedan će od ovih da otpadne. Tamo oni. Ona tamo dvojica se mnogo nešto vidi. Da, oni se broje između sebe. Ima za ostatak i da. Ali samo smanjuje stalno. Četiri kruga još. Pa može da se. Teško možda. Ja se nadam da će neko od ovih da malo. Manji je razliku među. Da. Definitivno ih sustiže.
koji on imao brez zaostatak. On imao... Dva puta bio van staze skoro. Bio zadnji. Dva puta bio popuno okrenuo se. Gotovo, stigli, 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 Ne, malo poliješio to. Dešava, normalno stvar. Pisto, što je ljutio. I drugi put nije bio on gdje. Što je ljutio. A drugi put, znači što je drugi put, nemoj da donijem drugi put. Dobar. Odlično. Ne, ali on je... Jako, jako dobro je ja vozio. Ne, on odlično vozi, znači nema šta. Mislim, on stvarno, ovo, baš je, krasi. Baš je... Ja, bravo, ja baš je našao šta da radi odlično, uživam. A je možeš da ne gundioš ti jedan dan, ajde? Ne, ne, opasim moguću aktivnost i onda je tu dobro. Ne, ne, ajde da hekla, najbolje, mislim da radi goblene. Ti ostano živi. Nema jedan scena koji mislim nije.